Jedan dobar, pravi pozorišni fotograf uspeva da ovekoveči i one trenutke koje je teško primetiti, koje čak i oni najpažljiviji gledaoci u tami pozorišne sale nekako ispuste. Na neki način Bajin posao, posao pozorišnog fotografa, me podsjeti na one sada u modi forenzičke serije, kada forenzičari pronađu sasvim slučajno neku fotografiju koja ih odvede do traga i do razrešenja slučaja. Stvar je u tome što u pozorišnoj fotografiji nije ništa slučajno, to je jedan posao koji zahtjeva izuzetno visoku koncentraciju, izuzetnu upućenost u predstavu, u sve njene elemente, ali ono što je povezuje sa forenzikom je taj iznenađujući efekat. Pozorišna fotografija je postala jedan poseban žanar umetničke fotografije i kao svaka umetnost ona ima svoj usud. Šta je usud Bajinog posla? Dok se savladava fotografska veština, onaj njen zanatski deo, koji je naravno i temelj svake umetnosti, računa se kako se postavlja svetlo, kako se blica, kako se bira kadar, kako se bira ugao, a kada pozorišni fotograf uđe u salu, sve to je odjednom zabranjeno. Naime, Baja sve ove predstave prati sa svog mesta, sa jednog mesta, ne sme da koristi blic. To je relativno velika scena, možda bi lakše bilo da je neka kamerna. Znači, sve ono što jednom fotografu olakšava posao, ovde ne sme da se koristi. U tome jeste stvar, ne može svako da bude dobar pozorišni fotograf, ne može svako da bude vrhunski fotograf i mislim da je sreća Užičkog pozorišta što Baja već godinama, evo ovo je već 28. godina, prati ovaj festival.